Pa ja sam sad, samo od mojih stvari odvojila, dala sam Tanje, Tanja ništa ne meni žao. Da, i rekla sam, pošto imam pre zadruge četiri, ne, posle, da, pre zadruge četiri, ja sam tonu nekih mojih stvari koje ni ne želim da nosim. Bože su. Treba si se u rulo ko će va poslanini, brate. Izvini, samo da te pitam, da li si vidio negdje možda moju kutiju cigara? Koju? Ovu. Ovako. Hvala na izvinjenju, ali nisam vidio da znam odgovoriti. Mm. Piti ti što ti balončići, izlaze iz usta. Ali video sam ovo. Šta? Ovo imaš ovdje nešto. Šta je to? To sam našao. Nije ovo moja. Može ovo Tari, ona je donijela ove. Bila je u trenerici od bijela trenerka u džepu. Koje bijele trenerke? Pa neka bijela trenerka s natpisom. A, ona bijela što sam nosila, nije ovo moje. Nisam to što misliš. Imala, brate, kutiju od cigara, ne budu. Znači, jutro sam mi žena donijela. Gdje sam ja to? Staviti. A ovo si tu zamjenu? Naći ću je kad se budem najmanje nadala. Čije je? Da mi nije ovo Tara stavila. Tara, da nije ovo tvoja ogrlica? Jes. Kako bila kod mene u trenerci u bijelom džepu? U bijeloj trenerci. To pola srca? Pola srca. Stavila sam je na ormariću dok sam malo presjeđivala stvari. Na nek prvi orman, sedala sam ovako na kesi u garderoberu. Stavila si na kofer? Na nešto, da, na kofer. Kofer. Da. A Dejan kaže bilo u mojoj trenerci, nemoguće, rekao nije moja. Na kofer sam. Pola ti, pola on? Ne, polovina je kod April. A? Polovina je kod April. Lopca. Kod njega je polovina? Mhm. Kod zlato? Ne. Kupilo bjačko. Ako je neko našao moju kutiju cigara Kamel i uzeo je, bolje da vas ne primijetim, znači da je pušite, eto. Da, znaš, otpakovala je nisam. Razumeš? Pa jutros mi, razumeš? I krenem da se kupam i u tom me pozovu kod psihijatra. Mi neko ti je... I sad ne znam da li sam je ponijela, da sam je ja negdje gurnula ili je neko uzeo. A nema je nigdje gdje sam je tražila. A samo ti pušite? Samo ja. Pa naći ćeš. A vidjet ću ko puši. Sad ću reći, spavat ću. Sad sam... Dobro. Znači, ako je neko uzeo Kamel cigare i vamo da ponovim i da vas vidim da pušite, znaću da su moje i najebali ste. To je to. Sve što imam da kažem. Živa sam. Ajde. Znači, džukele jebote. Ne znam odakle, znači ne znam gdje sam ostavila kad sam krenula kod doktora. Ja ću vidjeti, jer juče se desilo to da niko nije ni kupio te cigare jer je nemoguće ih kupiti. A recite mi, ko je odlijepio sliku ovdje mene i Maje sa zida i založio u zalagovnicu? Ko je Kirke da nisam ostali parfem? Ko je to napravio? Ja. Ko, jesi ti to napravio? Aj, ko je napravio to, aj recite. Šta su ti skinuli sliku? Ko je Mako skinuo sliku sa zida mene i Maje? Prošli put u zalagonici mi je uzeta kruna što mi je čača poslao tortu. Nema veze, to sam ustanovio. Ko je odlijepio sa zida sliku mene i Maji založio u zalagonicu? Meni je rekao da ću. Aj, recite mi da ga nokautiram odmah momentalno i da odem odavde. Evo, jel mi možete reći, molim vas, ko je odlijepio? Pa šta sam ja idiot, jebote, da mi se one igračke od tamo založe? Da mi se kruna založe, da mi se odlijepio sliku? Hoćete mene založiti? Hoćete mene odnest u zalagonicu i založiti? A ne, stvarno, brate, ko uzima te liče? Prošle godine mi se isto stvari, pa moguće zamisli da ti ja dođem sad... Ma, kaki te, bro, si lud. Ma, te liče stvari ko uzima, to je stvarno, brate, katastrofa. Majke. Ne, jer ja moram ovdje, kad sam u izolaciji, gledam da li zadnji put. Aj, recite mi, ko mi je odlijepio sa zida sliku i odneo u zalagonicu? Okej, ja ću saznat ko je. Ajde, okej.
Ko? Daj, odepri vam slike, svaki put mi zalažu odnosom za... Pa ko je to radio, znaš? Ću ja kontrolirat to prošle godine, to ove godine, nema veze, razumijem što. Sam ja debil jebote, neki da to radi. Gle, ja što sam našao mesto, meni tamo. Tamo sam ja bila već na početku reality i nije mi mjesto dobro. Što? Ne znam. Ne mogu da vjerujem da mi je neko uzao kutiju cigara, znači to mi je tako jeftino, ako i ko dijeli cigare. Ma ne znam. Meni zadnje dve nedelje samo kutiju uzmu, vidim koliko kutija ima, ali uzmu samo jednu kutiju onako kulturno. Gledaj matora, gledaj matora. Idi uzmi. Komu je odlijepio? Ne znam, neko je meni rekao da jeste, da ne se, da ne odušim za džabene. Žensko, muško? Da ga jebim. Ja ne znam, ljudi, šta je vam? Tačno se sećam da tu mi je pokazao tu sliku, ne. Znaš kako bi te nogom u glavu sad stresa? Koga? Od Sandra Čapić, došla cura, odlijepila, lagano je odnala uz ovaj glavnicu. Eto, da. Daj mi upaj. Evo, ja bih volio vidi da je muškarac, znači, rasuo bi ga ko pičku momentalno. Dobro, ajde, smiri. Zamisli koji kur to, ej, zamisli di ti mora mozak bit. Zadnji put mi ova druga Sandra uzme mi krunu, čača mi poslao tortu i ja sačuvam tu krunu sa torte, stavim i ona uzme i založi to u zalagalnicu. Sad mi neko kaže, nije poenta u slici, ja sam zaboravio na tu sliku. Jer je pečkir stavio, razumiješ? Prekrio tu sliku. I uopće nisam išao za tim i sad mi kaže, ovo je mi kocka. Pošaljite Filipu novu sliku, molim vas, da se ne stresira. Ako može u prirodnoj veličini da zalijepi u izolaciju. Čapić, ja tačno znam da mi je neko rekao. Kako se sad vadi za krunu, kao i kruna mu je smetala. Ne, nego mu je smetala slika. Demiro, da ti nisi vidio negdje moju kutiju cigara možda? Pa da, tebi kut. Ma znam da bi mi vratio, ali pitam te da nisi vidio da je neko uzeo ili nešto. A gdje su ti bile cigare? Ne znam. Ne. Gdje si mi je, stiši odjelo na kanikulu? Mi si negdje sakrili od same sebe. Meni ste umetali. Jutro žudno, jer ja krenula da se kupam. Da li sam mi stavila u neseser ili ne znam. Pregledala, sve nema. Da su kupatilu, ja bih videla. Sišla kada kada, smoli. Sišla kada kada. Si bolje. Gle, fac. Znam. Hvala. Po ljekaru. Da, da. Naš ljekar. Da, da.